Verovao sam da se detinjstvo završilo i da sam postao pravi čovjek. Oštar vazduh ispunjavao mi je grudi i stomak, a prateća tišina dopustila da maštam. Oko mene u nedogled belina, iznad nedohvatljivo nebo, a u srcu vera u bolje. Možda bi je glupo, ali ako bih iz života morao da izdvojim neki bezbrižan trenutak po kome mi je sve delovalo moguće i savršeno, bio je taj moj povratak kući. Prošla sam pored kasarne austrijskih vojnika i video da je stražar drema. Bio sam velik i ponosan, siguran da bih i sam mogao pobediti. U Srbiji je uvijek bio ponos zajahati dobro konje i projahati kroz selo. Bilo je to do juče nezamislivo zadovoljstvo i čast. Osjećao sam se sposobnim i važnim. Nisam video sebe u ritama i na umornom izrađenom konju, već kao čuvenog ratnika, junaka koji se pobedonosno vraća iz borbe na najboljem pastuvu. Zamišljao sam da će celo selo izaći pred mene i diviti mi se. Nije bilo baš tako. Pred punom salom muzičke škole juče je predstavljena druga knjiga naše sugrađanke, doktorke Slađane Marković, Tamo i ovde. Uz muziku, pesmu i čitanje odlomaka ovog romana, inspirisanog porodičnom pričom i srpskom tradicijom, u ime izdavača književne omladine Srbije govorila je Ana Maksić, saradnik i pisac te kuće, ističući da knjiga Tamo i ovde čuva porodične priče, tradiciju stvaranja uspomena sa svojom decom i prenosi etno nasljeđe budućim generacijama. Kada mi je muž poklonio svesku sa pričom svog dede, bila sam iznenađena i počastvovana. Veličinu takvog poklona nisam odmah shvatila. Otvoriti stranice porodične prošlosti i iskreno priznati svoje slabosti, uspehe i mnogo više neuspehe je retkost i znak beskrajnog poverenja. Ljudi provedu život jedan pored drugog glumeći zajednicu, ne shvatajući da je poverenje osnov trajanja. Danima sam okretala tu svesku iz bledelih i izgužvanih korica. Tekst koji ima jedno veliko slovo na početku i jednu tačku na kraju. Posle knjige Kainova deca, ovo je drugo delo Slađe Marković, rekao je na knjižnoj večeri Pavle Martinović. Ova knjiga je mnogo više od pukog hronološkog nabrajanja dnevničkih događaja. Njenim čitanjem pred nama se pojavljuju filozofija i psihologija srpskog sela, a samim tim i srpskog naroda. Narator, glavni junak, u prvom licu iznosi svoje uspomene, ne samo iznosi svoje uspomene, on ih komentariše, vrednuje, njegova razmišljanja nam pomažu da razumemo ne samo jedno prohujalo vreme, već možda i sami sebe. Slika srpskog sela iz ugla glavnog junaka je sve pre nego idilična, ona je slojevita i složena. U njoj se govori o srpskoj braći, uglavnom posvađanoj oko zemlje. Glavnom junaku je rano umrla majka. On živi u porodici gde su baba, otac, stric, maćeha, strina, njegova rođena sestra Stana, brat po ocu koga maćeha favorizuje i brat od strica. Pred nama se pojavljuje čitav jedan svet, veoma autentičan. Dok čitate ove redove, teško da među nama postoji neko ko u njima neće prepoznati nešto iz svoje okoline. Svet srpskog sela, opisan u Tamo i ovde, ume da bude veoma surov, ali i pravičan. Kritiku je dao i Rajko Mandić, nazvavši knjigu Tamo i ovde šumadijskom biblijom. Ova knjiga zaslužuje mnogo više stranica i ja verujem da će gospođa Marković u sljedećim svojim delima sve ove teme u kojima je ovde bilo i bit će reči još šire, još snažnije, još moćnije obraditi. Naime, autor ove knjige, gospođa Slađana Marković, je ovom knjigom napravila, ja rekoh, izvanrednu trodimenzionalnu umetničku sliku, fotografiju, svojevrsnu trilogiju ili prozno-poetski triptih šumadijskog sela i šumadijskog čoveka, onakav kakav je on nekada bio, kakav je danas pritisnut nesrećnim istorijskim okolnostima postao. Gospođa Slađana svojim parabolama u ovome delu stavlja do znanja kakav Srbin
sutra treba da bude da bi opstao. On po njenom mišljenju mora da bude i snažan i mentalno, intelektualno i biološki potentan, a to će postati onda, kako reče istaknuti srpski intelektualac Vladimir Dimitrijević, kada, citiram, kao država utvrdimo značaj srpskog nacionalnog stanovišta, završen citat. Zahvališi svima koji su došli na promociju, autorka doktorka Slađana Marković govorila je o motivu pisanoj ostavštini dede iz porodice Marković, koga nije upoznala. Rekla sam da dedu nikada lično nisam upoznala zato što je on nestao sa lica zemlje i izašao iz porodice Marković pre nego što sam ja ušla u nju. Međutim, moj muž je jako bio vezan za svog dedu i govorio da je deda neko ko nikada nije jeo dok svi u kući ne jedu. Priča i deda je deda najviše voleo svoje unuke i inače decu u selu i da je uvek bio spreman da sve što ima u kući izdvoji za njih. To je to jedino što još znamo o njemu. Autorka je govorila i o intelektualcima danas, knjigama, porodici i svojim književnim planovima. Ja sam dobila tu svesku i moj muž mi je odmah rekao, ti ćeš napisati knjigu o ovome, a ja sam rekla ne mogu, ovo je težak tekst. To su reči koje ne razumem, tekst prepliću se, nepravilno su pisane, teško mi je, međutim, on je insistirao na tome, ja danas ću, sutra ću i jedne zime smo zaista rastumačili taj tekst, pročitali onoliko koliko se da pročitati i vrlo me privukao. Posle toga sam ga još nekoliko puta iščitavala i moram priznati da me ta toplina u stvari, toplina koja odlikuje slovenske narode, koja je različita od drugog dela sveta, privukla. Svi pokušaju u jednom trenutku da pobegnu svoje tradicije, međutim mislim da je se ipak svi vraćamo. A s druge strane, vaspitavanje dece da treba da glume neke strance. Čemu? Dovoljno je da smo ono što jesmo. Da. Pa to zavisi od toga šta se smatra pod intelektualcima. Da li su to ljudi koji su kupili diplome i koji nisu pročitali ni naslove u novinama, ili su to ljudi koji su uložili sebe u svoje obrazovanje. Najnačitaniji čovjek koga sam ja znala bio je jedan portir koji je posvetio svoj život knjigama i on me i naučio kako se zaista knjige čitaju. Njegova biblioteka je takva da ja nikad, nikod koga posle nisam videla toliku biblioteku. Umetnost je jako bitna i bitna je u svakom vremenu i jedino što je taj neki izazov kiča veći, mislim, uvek se fasciniram kad čujem dete da mama nije stigla da ga izvede zato što je gledala seriju ili nije stigla ovo ili nije stigla ono da uradi zbog neke serije turske. Zavisi na što čovek troši vreme. Ako išta smatram zahvalnim u razvoju svoje dece, to je što su se rodili u vreme inflacije i što prvih 4 godine, 5, nismo imali uopšte televizor u kući, a kompjuteri su došli kasnije. Imam gotovo završenu jednu zbirku pripovedaka koje će vam se, sigurno sam, svima dopasti. Zato što ono bez čega ne možemo da živimo jeste ljubav i ljubav je nešto što je vezano za nas, a čemu se svekako prcamo. A ono na čemu trenutno radim je jedno vrlo ozbiljno pitanje i dugo me progonilo da počnem, da ne počnem da pišem na tu temu, to je ono kako su svakome od nas, bez obzira na struku, sukobljava Bog i đavo. Mi imamo sjajne nove generacije. Ja sam pedijatar i jednom sam gledala neki film i Amerikanci počinju taj film opisujući tadašnju Jugoslaviju konstatacijom. To je zemlja neobično lepe dece. I ja zaista mislim da smo mi zemlja u kojoj se rađaju lepa deca. Da na to treba da budemo ponosni i da ih takve podignemo. Hvala vam. Hvala vam i dakle to je jedna poruka.